Ja se zovem Radiša. Ja se zovem Zlatka. Imam 50 godine. Imam 50 godina. Imam unučiti sina i snaju i ćerku. Imam unučiti sina i snaju i ćerku. I bavim se poljoprivredom i građevinom. Bavim se domaćica i poljoprivredom. I lep sam. Čestavno, ajde, kaži lep. I lepa sam. Pa jako, kaži mi ti ponavljaš. Dobro.